Jebote, ona Vanessa Williams ovdje počinje čeo. Da je. Evo ga, sad će da učitam. Ja, ne mogu da verujem, znao sam da će Birmingham da povede. Koji sam kurac, brate, igrao iz X-ov keca. Ja ti lepo rekao da igraš samo keca i to ti je sigurica. Birmingham mojeg dobija kod kuće. Aj, ne kenje, brate, što onda ti to nisi igrao? Ma igrao bi, nego kad sam počeo da dobijam, brate, zabranili mlađima do 18 da ulazu u kladionicu. Boli njih kurac za tvojih 200 kinti, vidio sam juče kako iznose 10 džakova. Ma to sve uzeli na budalama kao što je Đole. Mržbe. Šta ti je, Degenu? Nisam ti ja kriv što stalno igraš te neke ludnice iz X-a u kec, iz keca u dvojku, 4 do 6 golova. Mnogo rizikuješ, brate. Brate, morao sam da rizikujem, brate, znači u petak ona žurka u Bonafidesu, trebaju mi pare za Jovanicu i sve. Ćale mi ukinuo džeparac, nemam nardi u džepu. I treba rizikuje, treba ko ja da odigra sistem na 200 dinara i boli ga kara. Te kombinacije su nače i dobiješ manje nego što si uložio. Nego, brate, šta je bilo sa Jovanicom, Maje si je kresno. Kad, brate, znači, nismo izašli, nismo se videli, brate, 5 dana se nismo videli, baba mi se navalio na gajbu, brate, znači, nemam pojma, vidjet ću petak sad, brate, ako budem skupio pare da je napravim nešto, ne znam. Dobro je, hrišćani, vidi ih, iskulirajte. Majstore, ima silaz! Brate, nemoj se izjebati s Bogom. Ali, gospodine, šta mi možemo da radimo sa tom pećem? Ne znam, ja samo znam da meni gore na svaki 15 minuta trepere svetla, gasi mi se frižider, a to je od vaše termoindukcione peći. Ta peć ima da se gasi. Kako da gasimo peć? To nam je glavna i jedina mašina u fabrici. Ako to uradimo, možemo da zatvorimo fabriku. Onda morate da imate odvojni priključak za mrežu ili stabilizator, ne znam, kupite stabilizator. Ali, gospodine, ovo nije moja fabrika, ovo je državna fabrika. I ona je pod stečajem. Ako njima ne pada na pamet da daju neke milione za nekakav stabilizator, samo zato što vam trebaće svetlo. Ništa, ja sam znao da mi nećemo naći zajednički jezik, pa sam zvoj inspekciju koja dolazi za tačno... Ja, nemojte, molim vas. Pola sata. Ovdje razmislite šta ćete mi kažete. Dobro, ljudi, čuli ste šta čovjek kaže. Za pola sata dolazi inspekcija, moramo da ugasimo peć. Što znači da ste vi slobodni za danas, a ja ću pokušati nešto da sredim sa njima, onda nas ne diraju bar do privatizacije.
Šerpeđije. Šta to radiš? Ništa, spavio si. Ne razumim šta. Reši. Šta radiš to? Ništa nisam. Silazi do, silazi. Stvari kako stoje, izgleda da ste vi mislili da imate 2 slobodna dana, a ne 1. Ali to nije važno. Važno je da smo rešili ovo sa inspekcijom na uobičajeni način, a vama će biti oduzet 1 dan. I vuk sit, i sve ovce na broju, što kaže naš narod. Pametan neki.